Šta ti je, bre, šta je sad s tobom? Hoću razvod. Kakav, bre, razvod, ženo Božje, što? Što? A mi nemamo nikakve vrednosti. Pa šta je vredno? Šta je vredno našim životima? A mi? Mi smo vredni. Ne, ja sam vredna, ja radim. Šta ti imaš? Ti imaš iznajmljeni stan. Ti nemaš, pa ti nema ništa lepo. Pa čekaj, šta je ovo? Ajde mi kaži šta je, evo kladi gumicu. Šta je ovo? Tetkina vaza. Tetkina vaza. Pa ona još ima unutra bar kod jer mi ni jedan svet nisi kupio. Pa znaš šta je vredno u našem životu? Šta? Jedino vredno za ovih 10 godina što ja pamtim, sad ćeš da vidiš, to je ova vrednost. Se sjećaš što je ovo? To je kutija za poklone sa svadbe. Tačno. Ona je bila samo za svadbu puna i nema ništa. Nekad je te bilo da guraš neko ljubavno pismo, nešto prazna kutija, razmišljam da ove cvjetotkinem, da stavim ovu vazu. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.